Dobio je pohvalu od Zdravka Jokića u emisiji Pregled kola. Napada sada TSC, Ratkov 1-0. Mirisalo je da bi TSC mogao do rane prednosti protiv Napretka. Sa Napretkom može njemu doneti mnogo toga. Evo sada velike greške, evo gola za 2-0. Nemanja Đeković se drži za glavu, a Saša Jovanović to koristi. 2-0.